Ćao, ja sam Aleksandra. Ja sam Sofija. I mi držimo radionice slikanja za amatere pod nazivom Slikaj i cirkaj. Aleksandra i Sofija kreatorke su brenda kreativnih radionica Slikaj i cirkaj, čiji cilj je da svim polaznicima, bez obzira na iskustvo u slikanju, omoguće opuštanje i druženje bez stresa. Slikaj i cirkaj nastao je u Novom Sadu 2019. godine, u periodu kada kreativne radionice za odrasle skoro da nisu postojale. Vrlo brzo se ispostavilo da je mnogima baš to nedostajalo. Tako su uz Novosađane već kroz par nedelja počeli da slikaju i cirkaju Beograđani, a za njima i Subotičani. Uz intimnu atmosferu instruktora koji pred vama postupno slikaju zadatu temu, baš svi učesnici radionice Slikaj i cirkaj, pa i oni bez ikakvog umetničkog talenta, kući odnose pravo malo umetničko delo. Aleksandra i Sofija žele da decentralizuju umetnost u našoj zemlji i učine slikanje dostupnim bilo kome. Zbog toga su priredile platformu Slikaj i cirkaj videoteka, preko koje zainteresovani mogu pratiti njihove radionice iz udobnosti svog doma.